U Čačku je u toku svečanost na kojoj je označen početak gradnje nove fabrike kompanije PVO Group. Polaganju kamena temeljca prisustvuje predsednik Aleksandar Vučić. Nemačka kompanija bavi se proizvodnjom delova i opreme za motorna vozila. Grupacija ima pogone u Nemačkoj i Češkoj. U 2022. godini ostvarila je prihod od 27 miliona evra i zapošljavala skoro 3000 radnika. U Kragujevcu i Čačku će investirati 88 miliona evra. Na 60.000 kvadrata proizvodnog prostora na 11 hektara površine biće zaposleno 800 radnika, oko 80% visokoobrazovanih. PVO Grupa ima više od 100 godina iskustva i globalna je kompanija u industriji mobilnosti koja pomaže u oblikovanju budućnosti prihvatljive za životnu sredinu kroz inovacije i potpuno je nezavisna od motora sa unutrašnjim sagorevanjem.